Inicijativu besplatnog školovanja za učenike osnovnih škola, koju je pre dve godine pokrenula fondacija Alek Kavčić, prihvatile su dve osnovne škole u Šidskoj opštini, Sremski front i škola Branko Radičević. Od prvog dana ove školske godine učenici prate gradivo iz ovih udžbenika, a nama su preneli svoje utiske. Ilustracije su prelepe, pitanja su dobra, razumemo na sve odlično. Meni i mojim drugarima su udžbenici sasvim odlični i mnogo su i pitanja isto razumljiva i sve razumemo kad čitamo i mnogo ima lepih pesma i priča i tako to i meni se baš sviđa. Udžbenici su odobreni od strane Ministarstva prosvete, a gradivo je veoma lepo i razumljivo obrađeno uz veliku olakšicu kućnog budžeta roditelja, kaže učiteljica Jelena Vukelić. Ove godine smo dobili besplatne udžbenike, veoma smo zadovoljni, knjige su veoma dobre, kvalitetno su odrađene, sadržaji su obrađeni, ilustracije su jako dobre, pitanja su prilagođena učenicima. Jednom reči, deca su jako zadovoljna i veoma lako usvajaju znanja iz udžbenika. Opština Šid među prvima je podržala inicijativu besplatnog školovanja fondacije Aleka Kavčića i finansirala troškove štampanja knjige za učenike spomenutih škola. O samoj ideji više reči kazao nam je osnivač fondacije, profesor Aleksandar Kavčić. Šid je zapravo prva opština za koju znamo na teritoriji Srbije da se opština uključila aktivno i da je lokalna samouprava kupila udžbenike, to jest dala novac školama da škole kupe udžbenike i zapravo je ovo primer kako to može da se uradi. Jedan od naših ciljeva kad smo započinjali ovaj rad pre dve godine i upravo da se ovako nešto desi, da mi napravimo te udžbenike, da budu dostupni na internetu besplatno, a za one štampane da cena bude toliko niska da jednostavno bude priuštiva svakoj lokalnoj samoupravi, pa i Ministarstvu prosvete, da kupi štampane udžbenike za svu decu ove zemlje. Sa cenom sada od 2 dinara po stranici, koliko koštaju štampani udžbenici fondacije, fondacija ništa ne zarađuje, to je usluga građanima kojom omogućavamo ovako lokalnim samoupravama da svojim đacima, svojim opštinama, sredinama kupe udžbenike i ja mislim da je to na veliko zadovoljstvo. Prilikom današnje posete osnovnoj školi Sremski front, profesor Kavčić donirao je 5 računara, a na vrednom poklonu zahvalio se direktor Dalibor Farbaš sa nastavnicima. Svim školama u Srbiji su potrebni računari. Mnogo ima škola gde računari fale. Ja ne znam školu da računari ne fale, ali naša misija ove godine, to bilo 6 otprilike škola. Prošli godina je to išlo u neke škole u velikim gradovima, sada smo ipak rešili da to proširimo na manje sredine i pogotovo u seoske škole. Ista donacija uručena je i predstavnicima osnovne škole Branko Radičević u Šidu, a svoju posetu u ovoj sredini profesor Kavčić je završio je susretom sa predsednikom opštine Šid Zoranom Semenovićem.